jeste taj zaokret za 180 stepeni, gde sad on odjednom od verujućeg čoveka, koji u kratkoj istoriji vremena govori o neophodnosti postojanja Boga, postaje neko ko zagovara nepostojanje Boga. Ovaj svet ima svoj početak, ima svoj kraj. Sve ono što on kaže utiče posebno na intelektualce u Srbiji, a i mnogo šire. I ukazuje da taj stvoreni svet mora da ima svog dizajnera i mora da ima informaciju koja je duhovna. Sa nama je danas profesor biologije na univerzitetu u Alberti, profesor biologije dr. Tomislav Terzin, čovek koji je jako poznat na ovim našim prostorima. Ja sam prosto iznenađen i oduševljen u isto vreme koliki uticaj sve ono što on kaže utiče posebno na intelektualce u Srbiji, a i mnogo šire, širom sveta. Jedan od verovatno vodećih intelektualaca danas u srpskom narodu, a i među mnogim drugim ljudima u svetu. Zato je meni pravo zadovoljstvo što je doktor Terzin odlučio da danas bude sa nama i da razgovaramo ne o nekim političkim pitanjima, o blatu politike, nego o suštinskim, večnim, najbitnijim pitanjima za ljudsko postojanje, dakle za sam smisao ljudskog života i ljudske istorije. I evo ja ću reći nekoliko reči na početku, a onda ću dati reč profesoru Terzinu. Dakle, postoji, čini mi se, bar jedna najjasnija definicija vere u Bibliji. Ona se nalazi u Jevrejima poslanici u 11. glavi i tamo kaže: vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo. Ova prva rečenica je prilično jasna i ja mislim da je sasvim jasna u kontekstu Biblije. Vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo. To čemu se nadamo, ta blažena nada, je vera u smisaoni kraj ljudske istorije ili u Hristov drugi dolazak. Postoje drugi tekstovi u Bibliji koji objašnjavaju kakva je to nada. Vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo. U pitanju je budućnost. Ali postoji druga rečenica koja čak među teolozima izaziva problema, a to je, i Vuk je to preveo, i dokazivanje onoga što ne vidimo. I sad su se teolozi pitali šta je to što, zašto treba da to dokazujemo i šta je to što ne vidimo. Međutim, grčka reč koja je tu upotrebljena jeste plepomenon, i u trećem stihu je sasvim jasno da se ta reč plepomenon odnosi na stvaranje sveta. Zanimljivo je da je to u skladu i sa Rimljanima poslanicom, gde Pavle govori o tome da se Bog otkrio ljudima, da njegovu večnu silu možemo videti u njegovim stvorenjima, u ljudskoj savesti i tako dalje. Biblija počinje sa rečima: u početku stvori Bog nebo i zemlju. Dakle, ta reč početak je jedan smisaoni početak univerzuma, kao i ljudske istorije. A poslednja knjiga Biblije, Evanđelje po Jovanu, takođe počinje sličnim rečima: u početku beše reč. Kada ja sada pogledam sa teološke tačke gledišta, što se mene lično tiče, jeste da taj početak univerzuma, kao i ljudske istorije i života na ovoj zemlji, o čemu ste vi, profesore, jako puno govorili i pisali, da je to neka referentna tačka za sve drugo u ljudskom bitisanju, u ljudskom iskustvu, jer ako ne postoji smisaoni početak ljudske istorije, jako je teško verovati i u smisaoni kraj ljudske istorije. Dakle, na taj način, kad Jovan kaže: u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč, biblijski pisci naglašavaju to, taj smisaoni početak ljudske istorije. Dakle,
Danas je skoro na većini svetskih univerziteta sramotno reći da postoji smislen i početak ljudske istorije. Samo da, profesor Terzin, kažem sa teološke tačke gledišta, većina profesora danas, gde sam ja tamo radio, u posljednjih 20 godina u Engleskoj, i na Oxfordu, i Cambridgeu, i u Londonu, profesora teologije, su ateisti. Ateisti. Oni Bibliji prilaze kao i svakoj drugoj knjizi, međutim, Biblija govori o Bogu i o smislenom početku. Evo, ako biste vi mogli sada da nam nekoliko reči kažete o tome, jer to zadire u svaku poru svakog mislećeg čoveka na ovoj planeti. Izvolite, profesor. Prvo da se zahvalim na pozivu za ovaj Zoom sastanak i da kažem da mi je izuzetno drago da imam priliku da razgovaram sa jednim doktorom teologije. Ja sam doktor zoologije u prirodnim naukama, tako da mislim da će ovo biti izuzetno kvalitetno razmišljanje i da ćemo se nadopunjivati u ovom razmišljanju. Što se tiče definicije vere koju ste pomenuli, zanimljivo je da je to i provjeravanje onoga što ne vidimo, a to je upravo čest slučaj u nauci. Dakle, te prirodne nauke koje u današnje vreme odbacuju Boga, odbacuju ideju o stvoritelju, istovremeno i dalje zadržavaju u svojoj metodologiji proučavanje onoga što ne vidimo. Pa tako recimo u biološkim naukama mi ne vidimo DNK molekula. I mnoge stvari koje se rade u molekularnoj biologiji mi presipamo iz jedne tube u drugu neke rastvore i dodajemo neke enzime koji menjaju DNK bez da vidimo šta se zapravo dešava. Dakle, to je na neki način vera i mi verom često proučavamo prirodu. Isto tako u mnogim drugim oblastima nauke, u fizici, recimo, mi ne možemo da vidimo fizičke sile, pa ih ipak proučavamo. Tako da postoji jedna mnogo suptilnija veza između prirodnih nauka i teologije koju danas prirodne nauke ili većina ljudi koji se bave prirodnim naukama nisu spremni da priznaju. A sa druge strane, u teologiji, generalno govoreći u svetu, teolozi često, i to što ste rekli da su ateisti, nažalost, to je jedan aspekt, a sa druge strane, teolozi često odbacuju ideju da u Bibliji možemo da vidimo nauku i da možemo, naravno, Biblija nije knjiga nauke, nego je knjiga vere i spasenja koja nam dolazi direktno od Boga, ali u njoj možemo da vidimo i možemo da testiramo mnoge koncepte koji jesu naučni koncepti, recimo koncept o potopu, koncept o stvaranju, u kome ćemo ovde i više govoriti danas o tom početku vremena. E sad, što se tiče samog početka vremena, samo da kažem, mislim, ja ću ovde reći svoje viđenje čitavog problema sa početkom vremena, a moje shvatanje Boga, biblijskog Boga, jeste da je on van vremena. On je izvan vremena, ali može da upliviše u vreme, može da stvara vreme. Dok mi kao stvorena bića smo stvoreni unutar tog matriksa vremena. Tako da mi imamo, ne samo kao pojedinci, nego i kao čitava vrsta i kao čitava planeta, imamo svoj početak i idemo svom kraju koji je opisan u Otkrivenju i u Danilovoj knjizi. Tako da Biblija govori o linearnom konceptu, dok recimo neke druge religije, kao budizam i imamo to i u hinduizmu, govore o ciklusima, o istoriji koja ide u krug. Međutim, biblijski koncept je linearni koncept. Ovaj svet ima svoj početak, ima svoj kraj. Naravno, postavlja se pitanje šta će biti posle kraja i tu je biblijska eshatologija potpuno jasna, govoreći o vaskrsenju i o hiljadugodišnjem carstvu i o uspostavljanju večne zemlje, ali dakle, taj koncept linearnost je jako bitan za razumevanje Biblije. I unutar te linearnosti, od početka pa do kraja, Bog je nekoliko puta uplivisao na nadprirodni način. Prvo, samo stvaranje sveta je bio nadprirodni čin. Samo stvaranje Adama i Eve je bilo nadprirodni čin. I mi to možemo da proučavamo različite načine. Recimo, ako trasiramo gene na Y hromozomu, koji su tipični za muškarce, i ako trasiramo X hromozom, zapravo mitohondrijalnu DNK, koja je specifična za žene, pošto nasleđujemo samo po ženskoj liniji, mi praktično dolazimo do prvih ljudi, dolazimo do Adama i Eve,
u samo nekoliko hiljada godina. Dakle, nauka, ako zaista želimo otvoreno i objektivno da razmišljamo, sama nauka govori o početku čovečanstva. Dakle, one reči koje mi prihvatamo verom i prihvatali smo verom kroz vekove i milenijum, Božju reč, sada imamo način da zapravo to potvrdimo naučnom metodologijom. Naravno, većina naučnika nije spremna za tako nešto, jednostavno ignoriše tu ideju. Sa druge strane, u kosmologiji, dakle nauci o univerzumu, mi danas imamo koncept koji je predominantan, a to je koncept velikog praska ili Big Banga. Ja se sa tim konceptom lično ne slažem, jer smatram da iz jedne eksplozije termodinamički ne može da izađe ništa dobro. Dakle, kompleksnost univerzuma je takva da ne možemo da je objasnimo eksplozijom. I ne znam koliko da ulazim u samu teoriju velikog praska, ali ono što je činjenica, što je dokazana činjenica u teoriji velikog praska, jeste da univerzum ima svoj početak. I to je upravo ono što govori Biblija. Dakle, imamo nezavisne dokaze, imamo dokaze u genetici, imamo dokaze u kosmologiji, nezavisne dokaze da ovaj svet ima, ne samo ovaj svet, nego univerzum, materijalni univerzum, imaju svoj početak. E sad, Biblija govori i o nematerijalnom svetu, govori o božanskom prestolu, govori o anđelskim stvorenjima i mi ne znamo kada su ona stvorena, niti znamo da li za njih se primenjuje isti obrazac linearnosti za koji se primenjuje za materijalnog čoveka, čoveka napravljenog od zemlje, a to smo svi mi. Tako da ima mnogo toga što ćemo učiti o nebeskoj fizici i o nebeskoj biologiji jednog dana, ali ono što je na zemlji, što možemo naučnim metodama da opipamo i da proverimo, to ukazuje na jednu linearnost stvorenog sveta i ukazuje da taj stvoreni svet mora da ima svog dizajnera i mora da ima informaciju koja je duhovna, koja je transcendentna svetu. Ne možemo samo jednom eksplozijom velikog praska objasniti finu podešenost različitih fizičkih konstanti koje dozvoljavaju postojanje tako složenih bića kao što su ljudi. Ima jako, jako mnogo različitih argumenata koji kada se skupe svi zajedno nedvosmisleno ukazuju zapravo na dokazivanje onoga što ne vidimo, odnosno na potvrđivanje vere. Tako da apologetika ili dokazivanje vere itekako ima svoje mesto u Bibliji i u judeohrišćanskoj religiji i ja kao bivši ateista uvek ukazujem na one detalje u Bibliji koje mi možemo da proverimo. Naravno, mnoge stvari u Bibliji ne mogu da se provere i njima prilazimo sa stanovišta vere. Čak i te detalje možemo da kontrolišemo logički unutrašnjom konzistentnošću. Dakle, ako Biblija kaže nešto na jednom mestu, a nešto drugo na drugom mestu i ta dva koncepta se sukobljavaju, to znači da najverovatnije nije istina u pitanju, pošto je to nelogično da se dva mesta sukobljavaju. Ali čak i tamo gde ne možemo da proverimo stvari, ako postoji unutrašnja konzistentnost, onda je to unutrašnji dokaz, logički dokaz da je Biblija u pravu i da govori istinu. I za mojih skoro 30 godina bavljenja Biblijom, ja nisam naišao ni na jedno mesto koje bi osporilo tu unutrašnju logičku konzistentnost Biblije, a sa druge strane sam naišao na jako mnogo mesta koje mi možemo naučnom metodologijom da proverimo i na osnovu tih mesta možemo da razvijemo jedno pouzdanje u Božju reč. Ako bi se sada vratio za trenutak, vi ste nekoliko puta spomenuli Big Bang i to stvaranje, ako je tačno da je to bilo 13,7 i 14, pre 14 milijarde godina, vekovima su ljudi verovali da ex nihilo nihil, da ni iz čega ne može nastati nešto, ili da budemo bliži području gde ste vi ekspert, a to je biologija ili zoologija ili omne vivo, ex vivo, samo od živoga nastaje život. Da li neki čak fizičari, iako to nije ni moje ni vaše područje, oni tvrde da ništa i ne može ništa ni da postoji kao tako, čak i kada stvore neki vakuum i u tom vakuumu čak ima nešto. Recimo Stephen Hawking u prvoj knjizi
Brief History of Time, on tvrdi da je Bog neophodan za nastanak univerzuma, dok u ovoj drugoj knjizi, The Grand Design, on kaže ne. I on počinje tako tu svoju knjigu, zato što postoji sila gravitacije, mi možemo sada verovati da je moguće da niš čega nastane nešto. Što se mene lično tiče, naravno jedini instrument koji ja imam, to je moj mozak, jako mi je teško da pošto nisam to nikada video, da niš čega može nastati nešto, a pogotovo, kao što ste vi spomenuli, ovaj složeni svet sa svim zakonima fizike i drugim zakonima, dakle, to nekako vređa moju inteligenciju i moj zdrav razum. Neki kažu, zato što sada znamo mnogo više o kvantnoj fizici i o tom koja se razlikuje od ovih velikih kretanja ili teorije relativiteta Einsteina, dakle, da sada mi bolje možemo sve to da razumemo. Evo da još jednom ja ovde sada insistiram da se vratimo na taj sami početak. Kako na to gledate? Da kažem o Stephenu Hawkingu moje mišljenje. Ja generalno nisam pobornik teorija zavere, ali analiziram zavere. Dakle, neke zavere postoje i neke zavere mogu da se dokažu. Priča o Stephenu Hawkingu i njegovom životu može da se podvede pod tu neku definiciju zavere. Upravo što ste rekli, da je on u svojoj ranoj fazi, kada je objavio knjigu Kratka povijest vremena, on priznaje postojanje Boga. I posle toga mu se dogodilo što mu se dogodilo, dakle on se razboleo u jednoj progresivnoj bolesti gde je izgubio moć da govori. Pa su mu onda, dakle stalno je bio u kolicima, pa su mu ugradili načine kako da može da komunicira sa javnošću i postavili su ga na visoku poziciju, dakle profesora u Cambridgeu, tako da je on izvršio izuzetno snažan uticaj na javno mnjenje čitavog sveta. Dakle, on je jedna od ličnosti u nauci koja je propagator naučnih ideja u generalnoj javnosti. Ali ono što mi ne vidimo iza njegovih izjava nakon tog vremena kad više nije mogao sam da govori, jeste taj zaokret za 180 stepeni, gde sad on odjednom od verujućeg čoveka koji u kratkoj istoriji vremena govori o neophodnosti postojanja Boga, postaje neko ko zagovara nepostojanje Boga. Što je po meni izuzetno sumnjivo i čitava argumentacija koja stoji iza toga mi je sumnjiva, jer praktično mi imamo čoveka koji ne može sam ništa da kaže, koji koristi generisane zvuke i generisane izjave i verovatno je on, nažalost, postao neka vrsta lutke za javnost kroz koju su iza njega, dakle, ljudi promovisali nekakve ideje koje nemaju veze sa njegovim originalnim idejama. Drugim rečima, zloupotrebili su njegovu bolest. Naravno, ja ne mogu to da dokažem, ali ono što mogu da dokažem naučnom metodologijom jeste da mi to nismo čuli od njega. Mi smo to čuli od generisanog zvuka. A da li on generisao taj zvuk ili je neko drugi to snimio pa mu dao, to je veliko pitanje. Takođe, on kada ga posmatrate na javnim prezentacijama, u svoj toj bolesti i u neprijatnosti u kojoj je živeo godinama, deluje kao da nije sav svoj, kao da je pod uticajem različitih hemijskih sredstava. Ja ponovo ne mogu to da dokažem, ali za mene lično Stephen Hawking je velika figura u nauci, ali rani Stephen Hawking. Sve što je kasnije pripisano Stephenu Hawkingu za ono što on nije direktno sam rekao, ja uzimam sa velikom rezervom, a u svojoj ranoj fazi on je tekako bio vernik i verovao i video kroz nauku samog stvoritelja i video taj početak i neophodnost postojanja stvoritelja u samom početku. To je to što se tiče Stephena Hawkinga. A što se tiče same ideje velikog praska i tih nekih 13,7 milijardi godina, ljudi se gađaju sa tim ciframa kako hoće. Ako pogledamo kroz istoriju nauke, onda ćemo videti da od Darwinovog vremena, Darwin je bio veliki propagator ateizma u nauci, od Darwinovog vremena gde je većina naučnika još uvek verovala da je svet star onoliko koliko Biblija kaže, dakle aproksimativno nekih 6000 godina, odjednom usled njegovog rada, jer Darwin je više napisao naučnih radova o geologiji nego o biologiji, to malo ko zna. Dakle, njemu je bila potrebna stara zemlja da bi
bilo moguće da se evolucija, biološka evolucija dogodila. Tako da je Darwin više objavio radova koji dokazuju staru zemlju kako bi imao teorijsku osnovu za njegove ideje o evoluciji u biološkom svetu. I dakle, od Darwinovog vremena pa do danas, kada pratimo otprilike svakih 10 godina, tamo negde od 1860. svakih 10 godina se starost zemlje u naučnim krugovima povećavala za duplo, kao na licitaciji. Tako da su u njegovim danima naučnici počeli da veruju da je zemlja stara nekih 15.000 godina, pa 20.000 godina, pa su došli do 100.000 godina, pa su onda prešli i tu granicu, pa govore o milion godina, i od početka 20. veka i otkrića drugih galaksija, ta ideja o starosti svemira se drastično povećava. Prvo su govorili o nekih 5 milijardi godina, i u međuvremenu su izmišljene i metode datiranja starosti, dakle fizikohemijske metode i nuklearno-fizičke metode datiranja starosti, koje su tema za sebe i o tome jako mnogo može da se kaže, da zapravo te metode su nepouzdane i da njih ne možemo da uzmemo kao neprikosnoveni dokaz o velikoj starosti univerzuma. I na osnovu tih metoda, recimo poluraspad uranijuma, u olovo uzme 4,5 milijarde godina i na osnovu toga su počeli ljudi da veruju kako je zemlja stara 4,5 milijarde godina. I onda, pošto je problem bio taj da vi ne možete da objasnite poreklo hemijskih elemenata, osim u fuziji, što je takođe jedna ideja koja nikada nije naučno dokazana. Dakle, niko nikada nije dokazao naučno da u jezgrima zvezda fuzijom nastaju elementi. Teži elementi. Univerzum je uglavnom sačinjen od vodonika i od helijuma, najprostijih hemijskih elemenata, i vi da biste dobili kiseonik, jazot i ugljenik, neophodno je da prođe jedna generacija zvezda, po toj ideji evolucionističkoj, da unutar njih procesima fuzije nastaju jezgra težih elemenata. I onda je neophodno da te zvezde eksplodiraju i kao zvezdana prašina da rašire taj materijal kroz svemir, i onda ponovnim zgušnjavanjem tih nekih maglina i oblaka u svemiru postaje nova generacija zvezda koja sad proizvodi teže elemente do gvožđa, i teži elementi od gvožđa praktično ne mogu da se objasne nikakvom fuzijom unutar zvezda, nego se objašnjavaju supernovama koji su izuzetno retki procesi. Tako da zlato praktično možemo da objasnimo na prirodni način samo interakcijom dve supernove, što je skoro neverovatno. A zlato imamo, možemo da ga pronađemo u gornjim slojevima zemlje, dakle ljudi idu na reke i na jezera da prosejavaju zlato. Kako je moguće ako su planete stvorene zgušnjavanjem postepenim i ako je u jezgru zemlje uglavnom gvožđe, kako je moguće da u toj otopljenoj fazi zemlje nije svo zlato potonulo u jezgru? Dakle, odakle zlato? Tako da sama ideja prirodnog objašnjenja univerzuma i evolucije univerzuma ima jako mnogo svojih promašaja i propusta, pa ipak se to sve zataškava i ide se sa pričom, bez obzira što, i ako prihvatimo samu nauku i tu unutrašnju logiku koju sam pomenuo na početku, ta unutrašnja logika koja postoji u Bibliji ne postoji u prirodnim naukama. Dakle, često nauke u jednoj oblasti, u biologiji, nisu u skladu sa naučnim razumevanjem nekih drugih oblasti. Ne postoji ta unutrašnja konzistentnost. I pošto je potrebno da bismo objasnili poreklo hemijskih elemenata, a za biološke sisteme, za živa bića su neophodni azot i ugljenik i kiseonik, pa i gvožđe, onda je neophodno da je preduslov nastanka živih bića, bioloških bića, da je bilo bar dva ciklusa zvezda pre nego što je počela biološka evolucija. A to na osnovu razumevanja, evolucionističkog razumevanja starosti zvezda i njihovog ciklusa zahteva bar 10 milijardi godina. Dakle, biološki život ne bi mogao da nastane fuzijom elemenata bez da je univerzum star ukupno nekih 13-14
milijardi godina i to je kako se dolazi do tih brojki. Ne zato što su oni jako pametni pa su stvarno izračunali nešto, nego što pokušavaju da nameste rezultate tako da bi imali neku konzistentnost svoje teorije. I to je velika sramota za nauku i velika je sramota što ljudi koji objavljuju radove gde vi morate da iznesete nekoliko dokaza za svoje argumente i da vrlo ozbiljnu argumentaciju izvinjam se, da vrlo ozbiljnu argumentaciju iznesete, isti ti ljudi kada se govori o vrlo bitnim stvarima kao što je poreklo univerzuma, poreklo života na zemlji, poreklo čoveka, o tim stvarima se govori na jedan tako plitak nivo koji je praktično na nivou mitologije, a ne ono što bi prirodne nauke trebale da budu. Dakle, ja u potpunosti odbacujem tu ideju o 13-14 milijardi godina i smatram da je mnogo logičnije da materijalni univerzum je star onoliko koliko Biblija kaže, a to je nekih 6000 godina, što je u današnje vreme frapantna izjava, ali ako odemo samo 150 godina ili 200 godina unatrag, većina naučnika tog vremena je verovala u taj koncept. Negde sam čitao jednog prilično ozbiljnog autora koji tvrdi da po sadašnjim zakonima fizike, po zakonima fizike koje mi znamo, čak i da se dogodila ta prvobitna eksplozija kada nije postao prostor, vreme i tako dalje, kada je čitav svemir bio kao jedan proton ili ne znam šta već, ako se i dogodila ta eksplozija, onda pod zakonima fizike ista količina pozitivnih i negativnih atoma je trebalo da bude proizvedena i sam ako je ista količina, onda bi došlo do poništavanja i ponovo ne bismo imali ništa. I taj autor koji je inače ateista, on kaže koja je to milostiva ruka u svemiru koja je dozvolila da ipak svemir postoji. Dakle, jednostavno, jako je teško poverovati za mene je to nemoguće, da je svemir nastao ni iz čega sam po sebi ili tom vrstom eksplozije. E sada, da dođemo bliže vašoj profesiji. U Evanđelju po Jovanu Jovan kaže: u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. I jedna od ključnih reči u prologu Evanđelja, koja je jedna od najlepših tekstova po meni, ključna reč je život, život, život. On beše život i tako dalje. Nastanak života. To je toliko za mene čudo, ja sam tu slušajući vas isto mnogo naučio, ali evo još jedan put nam recite o tom, jer ključna stvar u hrišćanstvu, hrišćanstvo nisu ceremonije, ni crkve, ni građevine, ni neke proslave, ni neka čuda. To je vera da postoji vaskrsenje, da postoji nešto posle smrti. Tako je hrišćanstvo počelo, ali kako je život nastao? Dakle, imamo dve definicije života. Imamo naučnu definiciju života u kojoj zapravo nam nije jasno šta je život. Mi pokušavamo da objasnimo život nabrajajući različite osobine života. Pa kažemo, život ima sposobnost da se razmnožava, život ima sposobnost interakcije sa svojom sredinom, i mnoge druge stvari, ali je to samo lista stvari, lista osobina života, to nije definicija šta je život po sebi. I onda ako dublje uđemo u analizu šta je život, onda ćemo videti, oko toga se većina naučnika slaže danas, da sva živa bića, život koji poznajemo biološki na zemlji, da sva živa bića su sačinjena od ćelija, jedne ili više ćelija, i unutar tih ćelija postoji složena organizacija. Naravno, kod bakterijskih organizama ćelije su mnogo jednostavnije, ali kod takozvanih eukariota koji imaju jedro ili nukleus unutar ćelije, te ćelije su izuzetno složene i postoje organizmi koji su sačinjeni samo od jedne ćelije,
ali isto tako postoje organizmi koji su sačinjeni od milijardi i biliona ćelija. Recimo, čovjek je sačinjen od nekih 50 biliona ćelija, što je ogroman broj. I to je dakle jedan sastavni deo razmatranja šta je život. Život je sačinjen od ćelija. Drugo je da taj život ima svoju genetičku komponentu koja je zapisana u molekuli DNK. Za sad sva živa bića, ne znam što ćemo na nekoj drugoj planeti otkriti nešto drugo, ali sva živa bića koja su na Zemlji imaju genetičku informaciju koja je bazirana na DNK molekuli. I treća komponenta je metabolizam. A metabolizam je skup biohemijskih procesa, veoma složenih procesa unutar ćelije, koji čine razgradnju i oslobađanje energije i izgradnju različitih komponenti ćelije. Dakle, to je biološka definicija života. Sačinjen je od ćelija, ima DNK kao genetičku informaciju i ima metabolizam. To je dokle je nauka uspela da pronikne. Međutim, Biblija otkriva da život ima i svoju duhovnu komponentu, jer govori u početku kada je Bog kreirao čoveka, da mu je udahnuo duh životni i da je tada čovek postao duša živa. E taj duh životni koji je aktivni organizacioni element života, mi to ne možemo da objasnimo naučno. Dakle, današnje naučno razumevanje života je parcijalno. Mi ne znamo jednu komponentu, a to je duhovna komponenta. I onda naravno postoji život sam po sebi koji ima Bog, koji je jedna sasvim drugačija biologija koju mi jedva možemo da razumemo neke osnove toga. I to je biologija koju ne nalazimo u naučnim knjigama, ali nam se otkriva u Bibliji. Dakle, život koji dolazi od Boga kao izvora života. I o tome mogu nešto više da kažem, ali mislim da nam ističe 40 minuta, pa možemo da se onda ponovo uključimo, da nastavimo tome.